Da se obratim. Draga publiko, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste došli. Svi znate kakva je situacija, da su ove pretnje i ove gluposti koje se dešavaju, ali svi znate da nisam ništa kriv. Jel znate? Nikad ništa nisam. Ovo je snimanje naše poslednje epizode u ovoj sad proličnom delu sezone. Od septembra nastavljamo i očekujemo vas ponovo na jesen. Pošto je snimanje sad poslednje epizode, ja vas molim da date maksimum svoje energije, aplauzi, osmesi i pozitivno. Jel znate šta je? Često me pitaju na koji način se boriš protiv sve te mržnje kojom smo okruženi. Ne samo mi kao emisije, tako, nego društvo celo. Moj odgovor je, znate li koji? Osmehom. Osmehom, jednom pozitivnom. A mogu samo da... Ako bi samo mogao da... Jednom pozitivnom energijom, mišlju da ipak dobrih ljudi ima više i da... I da će dobro pobediti zlo. Naravno, da kažem i to, zaista sve što radim, ja radim pre svega misleći na našu decu, na naše najmlađe, koji su i budućnost naša i koji ovo sad ne govorim, naravno, da bi ja sad putem dece stekao simpatije drugih. Ili ako smo nešto, da izvinu, deca zagovnali pa sad se peremo putem dece. Ne, priđi malo samo. Priđi. Nego zaista, ima li časnijeg i važnijeg posla nego sve što radiš, raditi za njihovu budućnost? Jer oni su najveći naš motiv i najveći naše blago. Spontani aplauz. Pomozi Bože, da kažem i to. Pomozi Bože da bude još dece, jer znate li šta je? Što nas više ima, teže će nas pokoriti. Ajmo da radimo, a? Pa i žensku decu u vojsku. Ima da se radi, da se čiste puške, da se čiste spavaone. Ima i njih posle. Naći će se. Omogućite mi vi roditelji koji ste. Jeste vi otac? Posle, dobro, dvoje ove male dece, devojčice, da se slikamo, da stavimo na Facebook, jer ne može biti loš čovjek koji voli decu. A mi to iskoristimo, bole nas duka. A deci super, kesić. Ništa, deco, samo mirno. Samo mirno. Bučno, energično, puno aplauza i urlika. Probajmo, jedan aplauz. Dobro večer, dobrodošli u 24 minuta. Tako je, tako je. Da, da vidim bubicu još jednom samo.